Jednu generaciju učenika ispraćate, ali zato drugu novu dočekujete. Koliko odeljenja ćete upisati ove godine? Tako to ide, znate, jedni odlaze, drugi dolaze i mi o svakoj generaciji koja odlazi pričamo lepo, hvalimo ih. Ovoga puta ovu koju odlazi zaista hvalimo sa razlogom. Dva odeljenja su iz te generacije sa svim odličnim učenicima i to zasluženo, kažu profesori koji im predaju, a dolaze nam novi đaci. I među tim novim đacima sigurno ima isto toliko dobrih i tako kvalitetnih đaka kakvi i odlaze, samo što će ih biti malo više. Biće ih više, kad imate veći broj đaka, naravno, među njima imat ćete i onih koji su malo slabiji po uspehu. Konkurs za upis u prvi razred je raspisan. Mi smo raspisali konkurs za 6 odeljenja, odnosno 5 odeljenja po 30 učenika, 2 društveno-jezičkog smera, 2 prirodno-matematičkog i 1 odeljenje opšteg tipa. I naravno imamo ovo odeljenje 6, to je odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, ili kako ga zovemo IT odeljenje. Tu je raspisan konkurs za 20 učenika, to je maksimum koliko ih može biti u tom odeljenju. Oni će u sredu 10. juna polagati prijemni ispit iz matematike. Mi smo organizovali prevoz do Kragujevca, polagaće u Prvoj kragujevačkoj gimnaziji, u 10 sati je ispit. Krenut ćemo iz Aranđelovca u 8 sati ispred sportskog centra. Treba da stignemo u Prvu kragujevačku gimnaziju u 9:15, da ih rasporede po učionicama gde će polagati, bit će ih po 10 učenika u svakoj učionici. Ispit traje od 10 do 12, posle toga oni se vraćaju u svojim kućama i čekat ćemo rezultate da vidimo da li ćemo uspeti da oformimo to odeljenje. Potrebno nam je 15 učenika da položi prijemni ispit, imamo prijavljenih 28. Da li će svi otići na polaganje, ne znam, ali ja zaista očekujem da od tih 28 ili 27 15 učenika položi taj prijemni ispit. Spremali su se, naši profesori su bili spremni, naravno kao i prethodnih godina, da sa njima rade ovde u školi dva puta nedeljno. Međutim, vanredno stanje nas je omelo u tome, prekinuli smo tu aktivnost i onda se prešlo na online pripremu. Koliko su deca zaista radila, ne znam. Oni koji su to želeli, koji su imali dobru podršku i roditelja, ja verujem da jesu i da ćemo imati, očekujem iskreno i nadam se da ćemo oformiti to odeljenje, jer mnogo nam je važno i mislim da je jako važno za školu i za Aranđelovac da to odeljenje zaživi. Mi imamo već 2 razreda tog odeljenja i da to ostane u programu škole, znači da imamo to odeljenje, jer tu nam dolaze najbolji đaci iz prirodnih nauka, matematičari najbolji, ne moraju da idu sada više u druge gradove, čak ni u matematičku gimnaziju, i ovde mogu da dobiju gotovo sve isto što dobiju i tamo, naravno ne sve, jer ovde se ipak malo više pažnje poklanja programiranju, računarstvu i informatici, ali je i matematika između ostalog vrlo ozbiljan predmet u tom smeru. I svi ostali predmeti, u stvari oni kad završe ovaj smer, oni mogu da nastave da studiraju isto sve kao i da su završili prirodno-matematički smer, ili čak i društveno-jezički. Mogu i filološki fakultet da upišu, mogu i filozofski, kao što to rade i učenici sa prirodno-matematičkog smera.